ja odbijam da se valjam u ovom blatu. Treba da porazgovaramo o vašem nastupu na Bledu. Moj nastup zvučeće od reči do reči ovako. Dame i gospodo, ovaj rad zapravo nije moj. Pa je li to moj kofer? Tvoj, zete. Odavde si izbačen. Ma nemoj. Junaci našeg doba. Večeras u 20. na prvom.